jesti morsku so vrlo malo i biljne začine. Hleb beli, polubeli i svaka uvana hrana je kisela. Ukoliko neko jede, znači zdrav čovek, jede kuvano povrće, uvek uz to kuvano povrće treba jesti sveže, duplu količinu svežeg povrća. Znači, jesti kuvano povrće koje je pretpostavljeno ne treba da bude, znači da se nekoliko sati kuva, već da taj proces kuvanja da, znači, bude, traje malo da, kraće. Da li odmah posle toga ili u samo povrće treba jesti? U samo povrće, da. Znači, to je, ako je borani, onda je paradajz, krastava, da. Znači, može da bi se neutralisali da bi oni tako, sastojci da. Kiselih reakcija. Kiseli kod kuvanja. Da. Sad, pitali ste da li još nešto osim hrane. Da. Ima dosta toga, znači kad govorimo, ne govorimo samo o lečenju hranom, već lečenju zdravim načinom života. Pobrojaću nekoliko važnih stvari. Prva stvar je jedan sat sunčanja dnevno. Vrlo je bitno zbog elektromagnetne prirode sunca i zbog naše elektromagnetne prirode, znači mi se bukvalno punimo kao baterija na punjaču kada smo na suncu. Također treba boraviti na svežem vazduhu zbog negativnih iona, ukoliko je moguće celog dana. Spavati između 10 uveče i 2 ujutru je jako bitno zbog lučenja melatonina u potpuno mračnoj prostoriji. Izbjegavati uznemiravajuće vesti i filmove na televiziji, stati svakog dana 10 minuta, 15 minuta bosonog na travu. Zašto? Ili zemlju, zbog oslobađanja pozitivnog potencijala iz atmosfere. Da. Dalje, biti sam u toku dana par sati, da se smirimo mentalno, budemo duboko u sebi. Vrlo važno je izbjegavati kozmetiku, sintetičke preparate. Zašto ovo kažem? To je jako bitno. Kada mi... Imamo poplavu, inače, kozmetičkih preparata. Da. Šta se dešava? Kada mi uzmemo, recimo, kremu za sunčanje koja je jako toksična i pojedemo je, u našem želucu imamo enzime koji će razgraditi tu kremu, tako da će deo kreme otići kroz creva, a deo kreme će otići u krv. Međutim, kada stavimo tu kremu na svoju kožu, 100% te kreme će ući u krv. Što znači, ono što ne možete jesti, nemojte stavljati ni na kožu. To je jako bitno. Znači, zameniti prirodnim preparatima kojih ima dosta. A danas ima dosta. Da. Zatim, vrlo bitna stvar, začini, supe koji sadrže monosodijum glutamat koji izaziva rupe u mozgu kod eksperimentalnih miševa. Vrlo bitna stvar, uglavnom svakoj slanoj industrijskoj hrani imamo monosodijum glutamat koji se koristi za poboljšanje ukusa. Treba izbjegavati. Dalje, slatkiše koji su industrijski također treba izbjegavati, specijalno dijetalne slatkiše. Kafa, alkohol, cigarete su nervni toksini. Gazirana pića izazivaju, da kažem, slabe kosti, osteoporozu. Dalje, nikada ne žvakati žvakaće gume, zato što uglavnom sadrže aspartam. Aspartam je veštački zaslađivač koji je jedan veoma strašan toksin i izaziva nervne poremeće i smanjuje inteligenciju. Kada su u pitanju napici, rekli ste gazirane napitke, ne. Šta uzimati pored vode? Da. Pa voda je najbolji napitak. Ja bih to preporučila kao najosnovnije piće. Međutim, možete uzimati prirodne sokove. Možete cediti. Da, bez dodavanja. Naravno, bez konzervansa, da. Znači, bilo koje. Koliko otprilike dnevno treba popiti vode ili sokova? Pa, vode... Postoje različita mišlja. Da, vode najmanje 3 litra dnevno. Sokova, zavisi šta pijete. Sokova od povrća možete piti i litar i po, a od povrća uglavnom 20% od, znači, možda čašu dve. Da. Evo, ja sam na početku, recite, možete... Imam još par stvari, pa bi samo da pobrojim. Vrlo je bitno izbaciti naftalin iz kuće.
koji, to je protiv moljaca. Da, protiv moljaca. I sva sredstva. I sva sredstva koja služe za osvežavanje prostorije. Šta koristiti? Koristiti lavandu umjesto naftalina, a umjesto sprejeva možete, recimo, tamjan koji efikasno ubija mirise ili neki drugi prirodan preparat. Ne koristiti nikada ništa konzervirano, zato što su konzerve napravljene od aluminijuma koji je nervni toksin. Mobilne telefone isključiti iz upotrebe ukoliko ste bolesni, ukoliko je neophodno koristiti, nikada ih ne držite pored tela i nemojte nikada deci davati mobilne telefone zbog toga što radijacija prodire duboko. Vežbajte svakoga dana najmanje sat vremena i još tri stvari, vrlo bitne stvari. Podsvest sluša vaše naređenja. Da. Kada vi kažete ja se ne osjećam dobro, vaša podsvest sluša vašu svest i sluša vaše reči i učinit će sve da se vi stvarno ne osjećate dobro. Tako da je vrlo bitno nikada ne govoriti negativno niti o sebi, niti o drugima. I, i ukoliko ste bolesni, glumite da ste zdravi. Prevarite podsvest. Vrlo bitna stvar je također i opraštanje. Ja uvek stavim akcenat na ovo zbog čega. Kada mi ne oprostimo nekome, držimo u sebi neku ljutinu, mržnju ili nekakvo bilo kakvo drugo negativno osjećanje. Ta mržnja i ta negativnost će uticati na lučenje negativnih hormona koji će slamati naše ćelije. Tako da mrzeći drugoga, ne opraštati drugom, mi u stvari nanosimo sami sebi da nanosimo. Tako da oprostiti znači osloboditi se negativnosti, negativnih emocija, negativnih hormona i pomoći sebi. Opraštanjem drugima pomažemo sebi. Sami sebi. I još jedna stvar, uvek imati osmeh na licu, zato što je konstrukcija mišića prilikom osmehivanja pospešuje lučenje lekovitih hormona. E sad prelazimo kada su u pitanju bolesti. I još samo jednu stvar, ja se izvinjavam što industrijska hrana je, u svakoj industrijskoj hrani imamo hemikalije koje pospešuju ukus i deluju na naš organizam kao droga, tako da nas primoravaju da jedemo sve više i više. E sad, kad smo kod hrane ili da krenemo od bolesti, na početku sam rekla znači da je u porastu karcinom, da su porasti znači visoki krvni pritisak i mnoge, mnoge druge bolesti. Kada su u pitanju bolesti kostiju, da krenemo od toga, jer veliki broj ljudi ima problema. Da. Da li zdravim načinom ishrane mogu da se leče i kako? Da. Daću jedan primjer, dobro? Htjela sam da vas pitam. Postoje, znači, kod starijih ljudi nedostatak kalcijuma. Rekli ste na početku ne mlijeko. Zna se, izuzetak je da pretpostavimo da imamo čovjeka koji će nam doneti mlijeko od zdrave krave. Da. Šta u tom slučaju? Da li uzimati sintetičke vitamine da bismo u organizmu nadoknadili kalcijum. Da, i druge vrlo vitamine. Interesantno, da. I ja sam preporučivala ranije mlijeko kod osteoporoze za jačanje kostiju. Međutim, tu postoji jedan paradoks i mnogi će se iznenaditi kada sada ovo kažem, da mlijeko u stvari izaziva osteoporozu. Na koji način? Mlijeko koje pijemo ima kiselu reakciju u organizmu. S obzirom da je naša krv alkalna, a telo, da bi održalo taj alkalinitet, izvlači kalcijum iz kostiju i na taj način mlijeko, uzimanje mlijeka, u stvari dovodi do osteoporoze. Kako nadoknaditi? Da. Nadoknaditi, recimo, susamovo seme, dve kašičice susamovog semena ima dovoljnu količinu kalcijuma kao dodatak. Međutim, vi znate da tele sisa mlijeko dok je malo i kad prestane da sisa, ono i dalje raste. Znači, ono ne unosi kalcijum preko mlijeka, jede travu, a i dalje raste i izraste u veliku kravu, ima krupne kosti. Pa odakle sav kalcijum njemu? Iz trava. Znači, iz tih sirovih trava, iz žive hrane koja sadrži kalcijum u izobilju.
A da, pitali ste u vezi koštanih oboljenja. Daću jedan